A, nemoj to, što već u grad. Ne. Ništa bolje. Posveti ispitivanju kome i kliničke smrti, jer je to jedina moguća veza sa milijardama osoba. A mome bratu Simeonu poručite da mu nisam oprostio što me pedakritičkom hajkom nije primio u kući. Recite mu sve ovo vreme ovdje. Podanjuju me svi čiste, upiski i njegova čekaj. Eto tako, očigledate, opet će nas popravljaju da im plaća oko sebe.
još se nešto može. Ako je potrebno podršku, nemoj dozvoliti da nam se nešto postavi. Ništa molite se da proživi što duže. Da se počekati da se dojeti što duže. Ništa teško je. Ništa teško mi je. Dragi naši profesore, bio si ovdje, vidio si da se vrtijemo. Tako loše to. Da nemamo osobine silnih ljudi, bilo bi nam još lepše. Dragi profesore, nikada se za života ne bi usudio da se držim postupni govor, jer šta reći čovjek ne zna kuda ide. Pošto vrlo dobro znam, gdje se vraćaš, usudim se da ću održiti sve životni govor. Od naših dalekih rođaka Adama i Eve je stvorilo 80 milijardi ljudi, to znači da je istorija istorija mrtva. To je istorija jednoga rata koji je povremeno prekidan da bi se smislilo novo oružje ili običilo staro. 20. vek, vrhunac zločina. Dragi profesori, čekate sve ono kada se umre. Ostavlja se ostavljati. Da ti je vaš život. Pričaj malo Ivo. Idem na srednje. Vićitam. Radiš. Ma to je ruke. Ne mogu da vežem. Ne mogu. Da mi malo požurili. Angelina. Angelina, piše. Jo. Je živi. Angelina, profesor je živ. Čekaj. Gospodin. Ima malo kiselog mleka. Ide li još neko sam?